Uz podršku Nacionalnog sportskog saveza za slepe i slabovide i Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije, najbolji srpski golbalisti boravili su prethodnih dana u Pirotu u okviru priprema za narednu takmičarsku sezonu. Za one koji ne znaju, golbal je sport za slepe i slabovide. Kako kažu, njihov glavni cilj je osvajanje jednog od prva tri mesta na Evropskom prvenstvu grupe C u Moldaviji 2017. godine i plasman u grupi B. Direktor kampa je Miloš Grlica, dugogodišnji uspešni atletičar sa oštećenjem vida, višestruki osvajač medalje na velikim svetskim takmičenjima. S njim smo razgovarali na jednom od treninga koji je održan u Balon hali kod mlekarske škole. Kako kaže, uslove koje su dobili u Pirotu, retko u kojem gradu su imali. Igra tri igrača u ekipi, igra se 3-3, igra se na razmerama terena 18 sa 9 metara, rekao sam malo pre o paraolimpijskom sportu koji je svojevremeno bio jako uspešan sport. Stara Jugoslavija je imala par evropske prvake, čak i tu Dragan Sremčević koji je bio igrač u toj reprezentaciji 80-ih do 90-ih godina. Znači, reč je o jednom autentičnom sportu, ako mogu tako da kažem, lična karta praktično slepih i slabovidih, da igra se u potpunoj tišini, igra se sa zvučnom loptom koja je veličine košarkaške lopte koja se čuje iza nas u pozadini i mora da bude apsolutna tišina da bi, jer se sve bazira na sluh, ne gleda se, stavljaju se, vidjet ćete, stavljaju se i naočare i eto, to je otprilike u najkraćim crtama. Dosta je komplikovano da bi ja sad to objasnio u tri rečenice. Na kraju krajeva slika će posle govoriti više od 1000 reči. Tako. Na kampu u Pirotu učestvovalo je 7 igrača iz svih krajeva Srbije, 2 selektora i 1 trener. Kako kažu takmičari, treninzi su naporni, a ciljevi veliki. Od jednog treninga, koji su imali jednom nedeljno, sada treniraju po 6 puta. Pre svega smo se ovde skupili na jednoj ideji, to jest projektu koji se zove Moldavija 2017, to je C grupa, gde imamo u planu da podignemo golbal i da, eto, da pokušamo da se plasiramo u tu B diviziju i da unapredimo golbal u našoj zemlji, da putem ovih projekata i kampova da što više mladih ljudi aktiviramo. Najviše radimo one vežbe na gumi, što ih mi zovemo paklene vežbe, ali gume jačine otprilike da može auto da povuče, mi se suprotstavljamo našom snagu. I to je ono što nam najviše energije oduzima. Ali svakako ovo je za nas jako korisno, posebno što su nam uslovi u ovom gradu na zadovoljavajućem nivou. Znači imamo obezbeđen fantastičan bazen u sportskom centru, jako dobru teretanu, takođe salu koju treniramo u prepodnevnim časovima. Znači sve, ja sam prezadovoljan uslovima. Golbal reprezentacija je imala više turnira tokom prethodnih godinu dana, među kojima su najznačajniji održani u Rumuniji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini.